I pazi se mi ljudi, ime Verden, s ovom klipu ćemo da igramo Clash Royale. Ljudi, ima sam 2791 trofej. Nikad neću doći u 10. arenu. Tako da idemo odgledati Emberu. Da, mnogi od vas mi govori da... Halo! Amaš. Mnogi od vas mi govori da koristim neki drugi dek. Ljudi, ne znam koji drugi dek. I da, budu pogledali na sve gledali. Ovdje je pukla predobra bomba. Sada to iskoristi strele. Jepa, ja nema eliksira za ovoga baju. Fireball. Aj, ovdje mi sad čitava... Koliko ovo daje 1000 damage-a bilo. Da, ljudi, pokušat ću napraviti... Aj! Pokušat ću napraviti neki dek. Ili mi vi predložite neki. Ali bandit mora biti obavezan. Ne, glupaču princezo. Kako se da se odbranimo od ovoga? Ne. Ne mogu. Blokala se. Nice. Blokala se. Yes. Sad čekam dok svirde. Ne, čekamo ništa. Ignor. Idemo. Briga se od bas balon. Majke. Još jedno. Ne balon, još jedno. Nisam trebao. Još da kom baci ženske. Jedno skrišće. Kom baci ženske, ako ne baci. Ništa baci. Op. Ali ne znam ženske, ako ne pravi. Jode. Mukula. Op. Gdje se baciš? Op. Koliko gođeš što ukidali me Bog, te mazno! Štekam internet, ljudi, izvinite zbog toga. Ne znam Jimmy, ona ikonica za mobic za broj, svima. 506, zoom. Ne. Nije, te hajde, tuširaj. 6.35, low smo lju... Ne! Neću. Crknite goblini, majku ti. Hajde. Dobro je. To bandit. Tata, sve što mi rekao, sve ide na pranu. Ćao. Ne! Uzmija sekundu, ljudi. Niko radio sad. Idemo još pa. Idi se tuširaj. Neću. Kad prođe prva bomba. Idemo se ovako i čekamo. Ne znam baš nekaj pogledati. Bam! Dobro.
To je hobotnica i popusti me sa glupim pitanjima. Vidiš da snima. Hajde, tuširaj. Ja, ljudi, što nam je uradio, ode nam kula. Nema me zvati naredni 20 minuta. Jesi naporna. Hajde, rad nešto korisno. Evo, gledam televizor. A bok, sad, šta nam je uradio lik sa minjom hodima? Pa što se ti zaletio koji je bio ti je dovoljno? Baš ne znam u nekim trenucima trči. Čije je veze s tobom glupane? Baci. Evo. Dobro ljudi. Amo baci se! Ces. Možete malo samim dekovima, pa ja ispušću iz... Vidi ovo! Ma mamut, ja! A crtni viš! O, vidi što radi ovi goblini mali. Majko, ja. Ajde. Dobro, onako sam izgubio. Stvarno ću ispasti 39 poje. Evo ovdje. Idemo. Giant. U stvari Giant Skeleton. Giant Skeleton. Evo, probat ćemo sad s ovim dekom. Vidiš koliko je automata.
Ама ти църкни! Люди мои, нямам че да го поставя бето, то би било то за клип.